I evo knjiga u našem studiju, a tamo gde su knjige, tu je i direktorka Vranjske biblioteke, gospođa Vesna Petrica, gošća naše emisije. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Jel svuda sa sobom nosite knjige? Svuda. I u kancelariji, i kod kuće, mislim već na poslu, to je, mislim, normalno. Knjiga. Dobro. Knjiga nam je sudbina. Tako svima je. Bibliotekarima. Evo, u drugom delu našeg razgovora ćemo preporučiti našim gledalcima šta da to čitaju ovih dana. Vi ste doneli sa sobom neke od naslova. Povod vašeg gostovanja ima više povoda. Mm-hmm. Jedan od onih lepših je to što ćemo sada da pohvalimo neke ljude, da kažemo da ima humanih ljudi koji su biblioteci Bora Stanković u Vranju donirali, odnosno poklonili knjige. Pa evo da kažemo kako je došlo do toga i koliko sve to vama znači. Da li je to bilo iznenađenje za vas? Pa jeste bilo iznenađenje, obzirom da se to potpuno desilo neočekivano. Skupština grada je bila, sednica skupštine je bila, kako je bilo, 27. Ja mislim, decembra. Tada je direktor svake javne ustanove trebao da izloži plan i program za narednu godinu. Tako da sam kad sam došla do govornice, htela naravno da približim i odbornicima i građanima sve ono što se radi u biblioteci. Tako da sam rekla kako nabavljamo knjige, standardi po kojima bi trebalo koliko knjiga nabaviti u toku godine, a koliko inače nabavljamo. Tako da sam tada rekla da po standardima Narodne biblioteke Srbije mi kao matična biblioteka, jedna od većih biblioteka u Srbiji, trebalo bi da godišnje nabavimo 7.500 knjiga, što je nerealno u ovim ovakvim uslovima. I da smo mi u protekloj godini nabavili negde oko 3.500 knjiga, da planiramo da nabavimo makar, da dostignemo brojku od 4.000 knjiga, jer prošle godine je odvojeno 500.000 iz budžeta, je odvojeno 500.000 knjiga, a i ove godine takođe. Mada mi knjige ne nabavljamo samo od tih para iz budžeta, već dobijamo otkupom Ministarstva kulture, tako da smo protekloj godini dobili 1896 knjiga, a dobijamo i od darodavaca. I u tom mom predstavljanju biblioteke kao najstarije ustanove kulture u gradu, koja je osnovana 1879. godine, znači samo godinu dana od oslobođenja od Turaka, za tri godine slavit ćemo veliki jubilej 140 godina postojanja. Mislila sam da treba naglasiti to, da joj treba pridati veći značaj. Tako da je neko od novinara, dopisnik Blica, mislim da je bio u pitanju, da se to izlaganje, pretpostavljam, dopalo i da je tekst o tom mom izlaganju izašao u novinama. Ja to nisam čak ni videla, počele su reakcije, ljudi su zvali, jer naslov je bio Biblioteka Bora Stanković u Vranju nema novca za kupovinu knjiga. Tako da su neki nostalgičari, Vranjanci koji ne žive više ovde, javila se jedna žena, Lidija Pešić iz Beograda, koja je poreklom Vranjanka, i pročitala je taj tekst u novinama i poželela da pokloni knjige biblioteci. Posle toga javio se Obrad Savić, čovek meni nepoznat, ali očigledno čovek od knjige koji ima izdavačku kuću, i rekao nam je u tom dopisu da je pročitao taj tekst u novinama i da želi da nam pokloni 100 novih naslova iz svoje izdavačke kuće. Uglavnom su to stručne knjige, tako da to treba tek da stigne u biblioteku da odemo po njih.
Odmah zatim Narodna biblioteka Srbije nam je takođe spremila 90 knjiga na poklon, tako da mi već, evo koji je danas dan 16. dan u godini, mi imamo već više od 200 knjiga nabavljeno putem darodavaca. To nije česta pojava da se to humani ljudi jave na taj način i da vam pomognu. Koliko vama sve to znači, pa, i da možda apelujemo na još ja nekoga? Ja sam bila stvarno iznenađena gestom tih ljudi i načinom na koji su se oni javljali. Eto, ta žena je očigledno se rukovodila nostalgijom, taj čovek, Obrad Savić, on je čovek od knjige, zna šta znači knjiga i koliko su knjige skupe, pa je verovatno eto, iz tih razloga se javio. I to je meni bilo toliko neobično i toliko sam bila obradovana, naravno kao i moje kolege. Tako da, eto, to je jedan od načina kako mi nabavljamo knjige. I evo, ja se ovim putem njima zahvaljujem i verujem da će biti još ljudi koji će poklanjati knjige ne samo našoj biblioteci, nego i bibliotekama u Srbiji. E, ovo je jako lepa priča i verujemo da će podstaći mnoge naše sugrađane, a i sve one koji ne žive u Vranju, a možda imaju svoju kućnu biblioteku, pa ukoliko želite da darujete knjige Vranjskoj biblioteci, možete to da učinite. U kadru se upravo nalaze neki od naslova, pa kada smo već kod toga, jel možete da nam preporučite šta da čitamo ovih dana? Pa evo, sad ću vam reći da je došla, imamo ljubitelje književnice Mirjane Đurđević, pojavila se njena nova knjiga Odlazak u Jolki Palki. Ona je inače poznata po svojoj duhovitosti. Ko čita knjige Mirjane Đurđević zna o kakvim knjigama je reč. Ona je čak bila u izboru za Ninovu nagradu, koja je danas, izbor je, proglašenje u stvari u 12 sati. Ja je toplo preporučujem jer mnogo volim njene knjige, a inače Mirjana Đurđević će biti naš gost u februaru mesecu povodom Nacionalnog dana knjige. Zatim tu je nova knjiga sa sajma takođe, Justin Gorder, to je pisac koji je napisao čuveni Sofijin svet, knjiga Lutkar. Zatim preporučujem toplo mog omiljenog pisca Harukija Murakamija, knjiga nažalost nije u polici, svi primjerci su na čitanju, naslov je Muškarci bez žene, to su priče. Zatim nova knjiga takođe Vidi me, Nikola Sparks, takođe jedan od čitanijih pisaca. Magična kutijica ljubavi, Santa Montefiore, to ženski deo naših čitalaca, naše čitateljke vole ovog pisca, to jest književnicu. Imamo i dečje knjige. Ja sam donela te dečje knjige, dva pisca koji će biti gosti sledeće nedelje povodom Svetosavske nedelje. Pretpostavljam da ćemo o tome nešto reći. Tu je i Teslina pošiljka Vanje Bulića, koja je jedna od čitanijih knjiga u našoj biblioteci. Dobro, evo, pomenuli smo dakle ovog deči pisce, pa da povežemo sa Svetosavskom nedeljom. Oni će biti da. Gosti Svetosavske nedelje od 24. ste rekli, 25. Da. Pošto biblioteka Bora Stanković svake godine uzima učešće u tradicionalnoj gradskoj manifestaciji Svetosavska nedelja, tako i ove godine imamo svoje programe. Prvi će biti 23. Evo, pozivam naše građane, sugrađane da dođu. 23. bit će nam gošća Vida Ognjenović. O književnom portretu njenom govorit će Gojko Božović, književni kritičar. Dešavanje će biti u Domu vojske sa početkom u 19 sati. Sledeća dva dana gostuju dva pisca, to su Dejan Aleksić i Branko Stevanović. Oni će posetiti
Branko, evo ovako je raspored. Branko Stevanović je 24. posetiti školu u Vlasu u prepodnevnim časovima, a Dejan Aleksić školu u Rataju. Popodne Dejan Aleksić ide u školu Radoje Domanović i Svetozar Marković, a Branko Stevanović u školu Vuk Karadžić i Branko Radičević. Narednog dana posetit će vrtiće, vrtić Neven i vrtić Boško Buha, a u 12 sati bit će gosti naše biblioteke, gde će biti deca iz škole Dosite Obradović i Jovan Jovanović Zmaj. Dobro, dakle, očekuje nas, zapravo đaki očekuje lepo druženje sa dečim piscima. Vesna, šta želite još da kažete, a nismo rekli ovom prilikom? Da pozovete možda Vranjance da čitaju malo više? Pa to je uvek, to naravno uvek. Ja sam uvek zagovornik čitanja, knjiga je uvek pored mene, tako da eto, dozvolite sebi da u ove hladne dane uđete u svet mašte mnogih pisaca, tako da dođite u biblioteku, imamo mnogo novih naslova koje smo nabavili na sajmu knjiga. Nabavljeno je negde oko 650 ili 700 novih knjiga na sajmu. Sve su knjige stigle, tako da izvolite u biblioteku, vrata su vam širom otvorena, učlanite se u biblioteku, članarina je i dalje 500 dinara za godinu dana. Kada budu neki značajni datumi za nas, eto, Nacionalni dan knjige koji je 28. februara, tada imamo uglavnom akcije, polovina članarine, 250 dinara. Zatim imaćemo 2. aprila takođe, kada je Svetski dan dečje knjige, 23. aprila kada je Svetski dan knjige. Tako da naći ćemo uvek pogodnosti za naše članove. E tako, hvala vam na gostovanju, Vesna, i vidjet ćemo se ponovo sigurno. Hvala vam na poziv. Eto, poštovani gledalci, Vesna Petric, direktorka biblioteke Bora Stanković u Vranju, je bila gošća naše emisije. Sada je 10 sati, 20 minuta, nastavljamo dalje.